dok su kuće bile manje sa što više djece, nisu se dešavale ovakve situacije. Pa dobro, zašto kažem? Danas bogat čovjek pravi, ima petero djece, svakome posebno sobu, daj gore, daj. Djeca treba da budu u zajednici. Treba da, pošto institucije, nažalost, nisu takve kakve jesu više, djecu morate što prije da vratite roditeljima. U kom smislu roditeljima? Da stvarno roditelji shvate da nije roditeljstvo odvesti dete na trening, odvesti ga na neku sekciju, dati ga nekome da ga prošeta. Morate se baviti djecom. I ne, problem je najveći. Danas šta se dešava? Danas se dešava da kaže, da ja se bavim. Koliko se baviš? Pa bolje ti je pola sata, nedeljno. Se posveti tom detetu, sedi s njim, odloži telefon, popričaj. Pre zaštititi dete je problem. Moje dete je išlo u državnu školu, osnovno. I sad ide u državnu gimnaziju. Mm-hmm. Nije da ja nemam para da platim privatnu školu. Neću da platim privatnu školu. Neću da platim lažni utisak o tome kako je ona posebna i kako joj treba zaštita. Jer ona je tako posebna zato što je ćerka Goce Tržan. Nisi posebna zato što si ćerka Goce Tržan. Goca Tržan nije posebna zato što je Goca Tržan. Razumeš? Ja neću dete koje će sutra biti nesposobno za život. Ja neću narkomanku. Ja neću klinku kojoj je Louis Vuitton torba malo za 18. rođendan. Neću uopšte da ju poklonim za 18. rođendan Louis Vuitton torbu. Neću nikad da ju poklonim Louis Vuitton torbu. Ne razumeš? Zaradi sve. Jer ja sam zaradila i moj muž i ja smo zaradili. Naučite decu da žive život. Nemojte ih učiti da troše ono što ste vi zaradili.